da se ti hla, jer ti je hladna, ali... Ja sam ti samo linoleum. Tops. To je rumirje, moja pa. Da. Inače, Mihe ima još 5 godina života. Krenuo sam, zapravo nisam još krenuo, ali krećem prema Auspuhu Lastovčić. Naime, Auspuh na Mercu je jako šupalj. To je jedan od trenutno brojnih problema koji mi stvaraju poteškoće na tehničkom pregledu. Stoga to danas idem riješiti, a k tome želim i da mi viri cijev nazad. Evo ga, auto je ostavljen tamo u garaži. Uglavnom radi se, sad će to potrajati nekih 5-6 sati. S kakvim me to kršem kupio. Je li to nova kamera? Jebi ga, u kršu smo danas. Evo, Fresno se danas doista žrtvovao u Svetoj nedelji ovaj Lastovčić. I on me lijepo došao pokupiti s ovim kršem. Sad ćemo popi kavu, a trebamo izgubit. Trebam se opet vratiti ovdje u 3,5, 15, minus 8. 7 sati. Valjda rade ovo. Zašto rade Auspuh 7 sati? Uglavnom trebamo ubiti dosta vremena dok se taj ispuh složi. I sportski sam stavio, vidit ćete, sve ćete vidjeti. A imaš na volanu tipkice, a? Tipkice. Sedim, pritišeš neke tipkice tu. Kao i obično, kad treba ubiti vrijeme, završili smo u Bauhausu. Je, to je to. Odličan. Aj kup. A nema toliko para. 50 eura. Dosta je Bauhausa. Počeli su nas već malo čudno gledati u Bauhausu. Jesi se posjeti? Jes. Bilo je odlično. Odlučili smo se još za Decathlon. To je isto jedna zabavna i kreativna trgovina. Ulazimo. Pa. Feliz Navidad, kakav klasik. Dođi, snimi me na skateboard. Treba zapravo našta, treba ono uzeti hrabrost i zaletit se jako. Ali nema. Nemojte se smijati, stvarate mi neugodu. Evo ga, ubili smo vrijeme, ubili smo jako puno vremena. Popili smo kavicu, prošlo je 5 sati i zvali su me, zvao je Lastone. Sad ćemo ići po auto. Šta je vama smiješno? Ja sam novi vlog. Prethodno ćemo pojesti još po burek. E, 30 smo bol. Ne. Opa, opa. Ne zna za... malo me. Rano. Dobar dan. Može burek siri, da? Ne, moca. A ja ću isto. Ja ću pita koji je bolji. Odličan burek u ovoj pekari, iako ne odobravaju snimanje u pekari, burek je odličan. A Lastovčić je završio posao 2 sata ranije i to je sjajno. Izbjet ćemo dio gužve u Zagrebu. A, Fresel, jesi sretan? Jesam. Da. Lasta me malo pocijepao, 330 eura cijeli, znači, je li ovo bitna informacija? Napravio mi je cijeli Auspuh od grane prema nazad, 330 eura, pametno potrošeno. Prešao sam 5-6 km, nema neki glasan zvuk, ali sad će Fresl snimit, a ja ću turirat ovdje. Okruženi smo ljudima i to će svi privući sigurno pažnju okupljenog puka.
neugodno mi je više od ovog. Ali čak nije loše, malo, malo puc, malo pucne. Malo pucne, joj, super. Bio lijep dan sam. Je, odličan dan. Idem mando, drama, jes. Ajde. Hvala što si me vozio. Ne sviđa mi se malo jedna stvar, malo je previše je prema sredini ovo po makru. Ti si debil, ti si ovo blaget. Srce će da mi pao. Ozbiljno priči. Je li dobar zvuk? Bolesan je zvuk. Samo volim. Nisam agresivan, samo volim. Što? Ko ti je ova djevojka u videu? Ja. Mile. Potpuno je novi dan. Koliko ti je dobra frisura? Jevi. Ali mi mozna kosta. Čovjek trenira tu perku. Morat ću ja uskoro početi. Volio bi početi, ali nikako da se natjeram. Sutra mi se čini ko dobar dan. Oš me sutra nagovori, Mihe, da odem. Ne mogu od tebe svaki dan nagovore. Sutra me baš nagovori. Hoćeš popodne trčat, ako ćeš ići sa mnom ići. Neću ići trčat. Čuć, to će mi biti peti trening ovaj tjedan. Mihe odobrila pauzu od 2 sata od učenja. Pošli smo na Jarun. Jarun, pa ti meni govoriš Sljeme cijelo vrijeme. Ništa. Šta si šapnuo kameri, reci mi. Gdje je bila? U menzi, na tacni. I ona ti nije, ne priča hrvatski, neka je Filipinka. I ono, htjela je prema tebi, ali nije znala šta bi trebala reći. A slatkica, isto. Evo, sad ću malo prikazati Jarun zimi. To svi žele vidjeti sigurno. Nema nešto puno ljudi. To mi paš. Ovaj objekt rođen je sredstvima Univerzijade 87. Da. Jer je prije sve bilo bolje u tim vremenima. Ja sam nezaposlen. Ja imam posao, možeš ti sam, ne? Mile, više sve sam ti omogućio. Ovdje baš smrdi. Ovdje baš ono, kako ti se sviđa, Jarun, mi. Zima je, ne sviđa mi se. Ružno je, brate. Osvrni se malo oko sebe, pogledaj, lijepo je. Pogledaj tamo. Šta je to lijepo? Doslovno voda i pogledaj kako je očajna vegetacija. Otišla bi s ovog otoka. Vidimo ovo spuha. Bolje nego moj. Da. Pa je li tako? Pa nije. Kako nije? Meni izgleda bolje nego tvoj. Viš da ima samo fake nastavak. Viš da ima normalna uspuh i fake nastavak, ili vidiš? Da, ne vidim. Popili smo kavicu u kavani Regata i moram reći top, jedna top kavanica. Top, stvarno, samo čast. Blagodari. Da, baš je lijepo uređenje. Ako ste nekad na Jarunu, puno bolji izbor od onog tamo, pored jezera. Navikao vam se malo i zapravo mi se sviđa kako je ispo i zvuk mi je isto top. Jedno se čuje ovo zujanje iz motora koje ne mogu skontati što je, to me nervira. Ali zvuk iz auspuha mi je top. Malo je pucko ono, je li tako? Pa će ovo gledati, 10 eura karta, da me nema. Puno. Koji je rezultat? 0-0, nema šta za ovo. Čak ima 10. Pa viš ona, viš nam piše na krpu. Svako krivo dodavanje runda. Taman bi mi postalo dosadno. Taman sam se vratio iz šetnje s Mihom i nazove me Niko. Pa ti imaš super B. Super B. Neki dan pasat sad super B. Nisam kriv, što sam rođen. Zlatnom kavizom. Nisam znao da je Niko bogata spodoba. A ovaj ti je manualac, a? Da, ovaj je za siromašni. Ali super B. Ali super B.
Ide li? Ide, ide. Ovo sam poslao profesoru mail, ali nije mi odgovorio. Ali ja sam svoj dio napravio, tako da ovo mogu staviti. Ostaje još samo trening. Nek ti bude do otkaza. Znači, dok više ne možeš raditi. Pa makar to bilo i 20 ponavljanja. Do otkaza. Makar to bilo i 20 ponavljanja. Jako mi je teško pao ovaj trening, skoro sam povratio. Na početku je malo neugodno iskustvo, kad dođeš tamo, još je bilo dvoje ljudi sa mnom. Ovo ljeto sam bio za redu, možda mjesec dana treninga i to je bilo super, ali nekako je ljeto završilo i došao sam tu u Zagreb i sve je prestalo. I sad sam baš jako slaba osoba, ali sad ću opet zaredati.